Medunjin restorančić. Stari! Šta je bilo, Zekane? Nešto fantastično miriše u blizini. O, da! O, zdravo, Ružo. Zdravo, Zekane. Kakav je to fantastičan miris? Da li je neko za palačinku? O, da, ja, ja! Molim te. Hvala ti, Medonjo. Ovo su najbolje i najukusnije palačinke koje sam ikada probao. Hej, to si rekao i za moje palačinke. Ali ove su zaista posebne, Medonjo. Hej, uzmi svoju, Plavka. Tako su ukusne. Wow! Ti si pravi pravcati kuvar. Da, pa, jesam li? I na kraju smo svi zajedno jeli palačinke. Zvuči zabavno. Ali nismo bili svi zajedno jer ti nisi bio tamo. Žao mi je ostojao. Nisam željela da se osjetiš odbačenim. Ni slučajno. Sviđa mi se ovde. Imam jednu sjajnu ideju. Treba mi neko da mi pomogne. Neko da mi... da bude moj konobar. Neko kao ti, medvediću. Treba ti pomoć? Ja ću da budem degustatorka hrane. Zapravo, imam pravi posao za tebe, Plavka. I to veoma ozbiljan. Danas se otvara najnoviji fantastičan restoran u našem kraju. Ukusno je, najukusnije. Poslastica za vaše tibice. Medonjin restorančić. Sigurno je dobro. Žele bombone! Žele bombone! Daj nam kafne! U redu, Ostojo. Pripremila sam piknik za nas dvoje. O, pa to je divno, Stano. Da ne bi bio sam. Ali, Stano, u redu je. Zdravo, Ostoja. Stano, kreni sa nama u Medonjin restorančić. Propustit ćeš svečano otvaranje. O, mogu li, Ostoja? Razume se. I pozdravite Medonju. Vidiš li isto što i ja? Dobar piknik, Ostoja. Hoću reći dobro jutro. O, vidite to? Kakav sjajan piknik. To je Stanino. O, ne, stanite! Siguran sam da bi nam dozvolila da uzmemo jedan mali zalogajčić. Ma neće li da primeti? U redu. Samo glocnite. Oh. Pažnja! A sada Medonjina, fantastična, medveđa, najava. Zdravo, drugari. Hvala vam što ste došli na otvaranje Medonjinog... Medonjinog restorančića! Hvala ti, Plavka. Proglašavam ovaj restorančić... otvorenim! Poslužit će vas moj vredni konobar. Evo me, konobar! Ovdje sam! Pa, da vidimo. Ja bih zelenu salatu i paradajz prelivam od susama i semenke od suncokreta i još... Sir! Šta? Ali ne želim sir. Pojedem još jednu krofnicu, pući ću. Dosta je. To je Stanina hrana, a ne vaša. Nismo hteli sve da pojedemo. Stana samo što se nije vratila. Šta će reći na sve ovo? Šta da joj kažem? Biće veoma tužna.
konobar, nisam naručila ovaj puding i masline. Sir! Tako sam gladan. Čuješ li kako mi krči stomak? Da, čekamo veoma dugo. Nadam se da je Medonja dobro. Požurite! Oprostite što čekate. Sve je u najboljem redu. O, Medonjo, kakav je ovo rusvaj? O, ne. Ne znam. Izgubio sam kontrolu. Ali ti si sjajan kuvar, Medonjo. Znam. Nikada nisam kuvao za toliko ljudi. Želeo sam da sve bude savršeno, ali vidi. Smiri se i udahni duboko. Ti si najbolji kuvar na svetu. Oprosti, ružo, ali želim nešto da vam svima kažem. Znam da svi čekate da vam napravim najbolji obrok koji ste ikada probali. I ne želim da se razočarate. Dakle, Medonjin restorančić je sada zauvek zatvoren. Ne! To je tako tužno. Strašno! Znam da nije ista stvar, ali ako želite na piknik, mogu da vas odvedem. O, moj piknik! Nema hrane. Ti si je pojeo, Ostoja. Objasniću ti. Žao mi je, drugari. Sve nam je pojedeno. Pa, vidiš... Pojela si sve! Svakako da ne. Kao da dolazi iz ovog pravca. Mije i Cvrki! Vi ste pojeli svu hranu. Markice smo samo gricnuli. Žao mi je, Stano. Pokušao sam da ih zaustavim. Bilo je tako ukusno. Najukusnija hrana koju smo ikad probali. Ne mogu da poverujem da me niste pozvali da se pridruži gozbi. Da se pridružiš? Možda da sami napravimo gozbu. Sakupit ćemo hranu i naći ćemo se kod Medonje. Ostajem s tobom. Ne želim da budeš usamljen. Stano, nisam usamljen jer imam žiriće. A imam i ove dve ptičice. Dakle, imamo hleb, paradajz, sokiće, Stanine kolačiće. Oprosti, ružo. Restorančić je zatvoren. Nisam želeo da budem najbolji kuvar na svetu. Želeo sam samo da moji drugari uživaju sa mnom. Uživat ćemo, Medonjo. I ti ćeš da uživaš. Plavka, Medvediću, očistite bašticu. Bane, Zekane, pomozite mi u kuhinji. Stano, ti ćeš da praviš puding. Ali šta ću ja da radim? Ti samo sedi i uživaj. Od sada, ovo je Medonjin restorančić sa samoposluživanjem. Restoran gde se svi sami služe. Wow! I proglašavam Medonjin restorančić sa samoposlu... Otvorenim! Sir! Palačinke! Hvala ti, ružo! Ovo je najneobičniji sendvič na svetu. I najzabavniji. Ne bih je propustila ni za šta. Vidiš, ovo je najbolja zabava na svetu za drugare poput nas. Ružo, da prezalogaješ nešto? Ne hvala, Zekane. Ali pravim najbolje zakuske na čitavom svetu. A ja pravim najbolje palačinke, zar ne, Zekane? Možda posle Medonje. U redu. Posle Medonje. Ali od sada volim samo posluživanje. Hej! Ne možeš tek tako da se služiš? Ma nemoj! Put oko sveta za jedan dan.
Sviđaju mi se tvoji baloni, Holly. I meni. Hoće da odlete u nebo. Znam. Moram da ih držim baš čvrsto. Op, izvoli, Holly. Hvala, veliki medo. 97, 98, 99. Šta je to na lopti, Vile? To je planeta Zemlja na kojoj živimo, ali ja ne znam gde se koje mesto nalazi. Ne brini, Vile. Na sreću, ja sam kameleon koji je mnogo putovao. Da pogledam. Ovo mesto na vrhu koje je pokriveno snegom je Arktik. Stvarno? Kladim se da je tamo hladno. Ovo veliko mesto je Afrika. Veoma vruće. Da, da, ja sam mnogo putovala, znate. Stvarno? Gde si sve bila? Tamo. O, u pustinji Sahari. I tamo. Na južnom polu? Da, mnogo puta. Volim svoje brdo, ali bih voleo da mogu da putujem. Ali, zato što je moje korenje u zemlji, nikada neću ići. Pa dobro. Sva ova priča o putovanju čini da me svrbe stopala. Želim da idemo na ovu avanturu. Da, i ja. O, ne. To mi je dalo ideju. Kompas tu, teleskop tu, sendviči, tu. Ovi baloni će te podići visoko u nebo. A ovom krmom možeš da upravljaš kuda želiš da ideš. Lebo, desno, gore, dole. Hvala svima. Krećemo. Adios. Zdravo. Treća put. Odoh da vidim svet. Opet. Prva stanica. Španija. Ne. Ja hoću da idem u Egipat da vidim piramide. Otišli su, odoše na putovanje. Hrastivoj je tužan. Stvarno je šteta što on ne može da putuje. Možda imam ideju. Ako Hrastivoj ne može da ide u svet, svet mora da dođe kod Hrastivoja. Smo se najzad dogovorili, idemo da vidimo neverovatni veliki kineski zid. Dogovoreno, znači treba da letimo na istok. Šta to radiš? Istok je na ovu stranu. Ptice imaju prirodan osjećaj za pravac. A ja imam kompas. Pogledaj, pokazuje nam na kojoj strani je istok. Imao sam kompas. Izvoli, Hrastivoje, tvoja karta za put oko sveta. Stvarno? Ali kako? Odlaziš u Afriku. Afrika je veoma veliko mesto. I puno predivnih životinja živi tamo. Visoke žirafe, veliki slonovi, lukavi majmuni. Neukusno. Tamo u Africi postoje prašuma i pustinje. I divna muzika. Hajde da igramo uz malo afričkih bubnjeva. Rosie, ovo je divno. Kao da sam stvarno u Africi. Budimo iskreni, izgubili smo se. Ko je kriv za to, a? Samo treba da siđemo da pitamo za pravac. Možemo biti bilo gde. Čekaj. Čujem bubnjeve. A ja vidim majmuna. Prošli put mi je trebalo više vremena da stignem do tamo. A to samo znači da je moj put brži. Ne treba nam tvoj blesavi kompas. Lav, brzo, idemo gore. Ne želim da budem više u Africi. Wow! A evo i kralja džungle.
vatno. Ovako je bolje. Mislim da nećemo više žuriti, Tabo. Sad se dobro utopli, Hrastivoje, jer naša sljedeća stanica je Arktik. Tamo je Severni pol. I s kimi? Ljudi koji tamo žive ponekad prave kuće od snega. Zdravo. Hladno je na polju, ali je lepo i toplo u mom iglou. I love ribu kroz rupe u ledu. Hej, riba uz čaj. Ko bi rekao? Ali moramo da se čuvamo i polarnih medveda, koji žele ribu uz svoj čaj. E, pazi, i za tebe. Aj, nema ni sendviča. Izvini, ogladnim od putovanja. I ja mnogo sam gladan. Treba da nađemo nešto za jelo tamo dole. Sneg? Aj, karamba! To je Severni pol. Parni medved! Leti, leti! Leti! Sljedeća stanica, Australija. Ovaj muzički instrument se zove didžeridoo. Sviđa mi se taj zvuk. Treba ti mnogo vazduha da bi ga svirao. Australija je tamo gde žive kenguri. Oni skaču svuda i nose svoje bebe unaokolo u posebnom džepu. To je mesto gde je izmišljen bumerang. Kad ga baciš, on se vrati. O, Rosie, nikada nisam video ništa slično. Bumerang! Mi smo iznad Australije! A da siđemo dole da pogledamo? Dosta je bilo! Ja ne volim da putujem! Ali mi još nigde nismo sleteli! Ja samo želim da idem kući! I ja sam stvarno gladan! Hajdemo onda! Gde smo mi? Tigar! Volela bih da nikad nisam napustila Hrastivojevo brdo! Plava ptica? Ne sada, Rosie. Rosie? Vratili smo se? Vratili smo se! Rosie, mi smo se divno proveli. Bili smo u Africi, ali smo videli lava pa polarnog medveda na Arktiku. Arči se malo uplašio, ali ja sam mu pomogla jer sam veoma iskusan putnik. Razumem. Pa, spremali smo se da pokažemo Hrastivoju sve o Indiji. Hoćeš li da nam pomogneš? Indija! Da, znam sve o Indiji. Fantastično! Hvala vam mnogo, drugari! Stvarno sam putovao oko sveta, a da nisam napustio svoje brdo. Kao i plava ptica. Kad bih mogla da putujem bilo kuda na celom svetu, mislim da bih odabrala Indiju. Zbog igre! Šta bi ti odabrao, Čupo? Pa mislim, na mesto gde ima mnogo ležaljki i gde bih mogao da ležim i spavam ceo dan. Hajde sa mnom, Čupo. Znam pravo mesto gde možeš da sanjaš o svim stvarima.